Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas ću da vam pokažem kako sam spremala jedno jelo koje ja nazivam saftoška. Neko ga zove meso u belom saftu, neko meso u belom sosu, ja ga zovem saftoška. Potrebno je da na ulju izdinstate crni luk koji ste prethodno iseckali na kockice. Zatim ubacite meso, da li pileće, goveđe ili svinsko, seckano na kockice, malo ga prodinstate i podlite sa vodom tako da meso i luk budu prekriveni sa vodom. Kada vam voda ispari, pravite malu blagu zapršku, ne pržite je, nego u šolici promešajte vodu i brašno. Zatim to nalijte na meso i luk, kuvajte jedno 2-3 minute i na to dodajte pavlaku. Ja sam količinu pavlake dodala 4 kašikice, a vi sad koliko želite. Od začina sam koristila biber, so i vegetu. To je to u suštini. Možete jelo da kuvate, kad ga skuvate, da ga služite uz kuvani pirinač ili kuvani krompir, kako sam ja. To je već po vašem izboru. I to je to. Prijatan ručak vam želim. Hvala vam što me pratite, što me slušate i komentarišete. Možete slobodno da komentarišete koji biste sljedeći recept, eto, voleli da objavim kako se sprema. Hvala vam najlepše i prijatno.